Na startu pojeví se tým jmenuje připravené Skolar Maja, Javorník Micha, Iňo Rasovič. Ako sa páci, po hlavi padu ozbiljno, ostaje bez zraka. Ej, onda su ti se moji uklad, to sam ti ja isto rekao, jer sad sam je Boga ubio, onda me tuko ko vola. Onda si tek bio poplavio. Od onda više nisam. Od onda je tek bio poplavio. Ali ovaj ti se isto bacio i tri puta ostao bez zraka poplavio cijeli, onda su se usrali. Znaš, baš je ono... Da, da. I ono, kad mu nešto nije dozvolila još dok je bio mali, još nisam imao ni dve godine. I onda... Su se toga, ali sad više to ne radi i Bog, daj ga, mislim, daj ga pet puta i doviđenja. E, a neki dan ti je ovaj drugi, u vrtiću ih, sad su im spojili grupe zajedno. U vrtiću je otišao, tražio tepi da ide kada. To je pustio sam. I odem im samo guzice. Gdje na tebe guzice, drugi se ne znam. Njega ti nije bilo jedna hlasa.